glasanje u Beloj kući za najsamo živiju osobu se nastavlja, to je reč dobila i Miljana Popović. Ima dosta ljudi koji ne razmišljaju svojim glavama, nego prisvoje nečije mišljenje jer nemaju dovoljno inteligencije. Navodim Ivana Marinkovića, rekla je Miljana. Osoba koju ću ja navesti pokazuje ovog trenutka ne dozvoljava da neko kaže nešto što pravi skandale kako bi privukao pažnju na sebe, rekla je Sanja. Deponija, dobacio je Neca. Nemojte mešati poslovnu i privatnu priču, svi vređate ovde i ujedate, najviše mrzim navijanje. Budite ljudi, rekao je Mića. Ovo je bio moj stav i u nedelju i rekla sam ga Neci, rekla je Sanja.